Poštovani gledalci, vi gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naša današnja gošća je gospođa Angelina Lazar, nekadašnja monahinja Srpske pravoslavne crkve i manastira Žiča i politička savjetnica. Pomaže Bog. Bog vam pomogao, Aleksandre, da. I svim gledalcima, našim srpskim pravoslavnim hrišćanima. Evo, gledalci koji su, ajde da kažemo, malo stariji, oni se sećaju vas još iz perioda, dakle, kada ste bili monahinja Srpske pravoslavne crkve i u Kanadi i u Žiči. Dakle, ostavili ste traga u našoj crkvi, u crkvenom životu, pre svega time što ste se borili protiv nepravde i protiv nekih nečasnih radnji koje su se tamo dešavale. Pa evo da čujemo, naravno, inače da kažemo da je vaš otac Lazar Dragićević, da je bio dušo prosti. Tako je, dakle, čovek koji je bio pripadnik četničkog pokreta Momčila Đujića i koji je zbog jedne tragedije koja je zadesila vaš dom, odnosno vašu kuću, odlučio da se priključi četničkom pokretu kao 15-godišnjak. Da, tako je. Pa evo da čujemo prvo to za oca, dakle da mu posvetimo ovaj prvi deo. Dakle, vaš otac je bio dete kada se desila tragedija u vašoj kući i evo vi ispričajte onda kako je to bilo. Da, znači, tata je stvarno, prvo hoću sve da pozdravim od sveg srca naš narod i zaista cenim vaš kanal i vaš rad, to je veoma važno, ovo je stvarno misionaranje, ovo je stvarno i na neku ruku mučenje, živo mučenje zaista da se iznese pravdu i istinu u današnje doba, jel tako? Tako da ste vi svi srpska elita, srpski velikani, to da kažem, i vi ovde u studio i svi gledaoci, jer im je stalo do istine i to je vrlo važno i to Bog ceni i primat ćete veliku nagradu na nebesima, to zaista. Znači, jeste, tata je postao četnik sa 15 godina. Vojvoda Momčile Đujić je bio sveštenik i ostao je u duši, kad je on napisao neko pismo Patrijarhu Pavlu u vezi mene, da moli da stupim na teološkom fakultetu, jer sam se borila za to 4 godine, jer ja sam se posvetila Bogu i da se usavršavam, a ne da postanem jedna besplatna radnica u manastiru, dakle, kao da sam ja sa sela, kao da ja umem to da čuvam krave, da radim u baštima, pojma nemam oko toga i niti sam se posvetila tome. Ali ste i naučili. O, slušajte, ali volila sam da čuvam krave, najviše, ne da sam ih čuvala stvarno, ja sam čitala knjige onda, Sveti Otaca, to mi je bilo najmilije, ali sam naučila da muzim krave. To bar sam naučila, ali dobro, to je sve sporedno, Bože moj, to treba da bude na prvoj ruci duhovnost u manastiru. Sveta molitva, upražnjavanje svetih vrlina, molitveno pravilo, a moramo da radimo da ne bismo pali u prelestju. Dakle, to je vrlo važno, moramo da se izbalansiramo u životu, ali ne da rad postane pretežnje, kako se kaže, jel? I onda nemaš snage za molitvu. Dakle, to onda sve, kako se kaže, nema se ravnoteže, sve se izgubi smisao u manastiru onda. Tako da sam ja to videla, ja sam predala molbe i to su stvarno, to ću da publikujem uskoro. 4 godine da primam blagoslov, da studiram teologiju. Dakle, to je bilo proces, zaista. Ja sam mogla da završim za to vreme. Sinovi komunista su dobili za 3 dana i stipendiju i već su na. A ja dolazim sa zapada, posvećam se u potpunosti Bogu i mene izigravaju i prave ludom i treba da se dokažu poslušanju, a sve sam ja živo uradila, sve sam poslušala i kroz svu maltretiranje, tako da dobro, to je druga priča. Da se vratimo na oca, dosta sam videla kod njega i kod Vojvodu i to je uticalo na mene jako, jako mnogo.
Ali zašto je vaš otac otišao u četnike, to nismo rekli. Pa dobro, znači, to što kad se vratio sa brda, on je bio ovaj čobanin, svaki dan je otišao gore sa, mislim na engleskom, sada se izvinjavam. Pa kažite, pa ćemo. Sheep, kako da, sa ovcama. Sa ovcama, to je tako milo. Ovaj, kad se vratio sa ovcama, ovaj, na kraju dana, dakle, zadesio je to da vidi roditelje izmasakrirane, eto tako, od Ustaša, i to je toliko bilo strašan prizor i nije imao tu šta više godina? Da traži. Aha, sad ću vam reći ja. Znači, on se rodio 26. godine, znači... 41. baš tako, da, kada da, je počeo da. Rat. Jeste. A gde je to bilo? To je bilo u selo Turić, pod Kozjaka, tamo je bio na brdo da čuva ovaj... Ovce, jes, ja mislim sada na koze, sad će me zakloni. Mi smo ovce, Bože, na koze. Da. Tako da je on molio Vojvodu da ga prima u četnike i Vojvoda stvarno nije hteo, pošto je bio suviše mlad, trebao je da ima 17 godina, ovaj, ali moj otac je toliko uporan kao ja imam stvarno njegove crte, ovaj, bio je jako krupan, velike prsti, veliki čovek, ovaj, visok za svoje godine, toliko uporan, toliko odlučan, ovaj, nastojao je na to i Vojvoda je video tu odlučnost. I shvatio je tu situaciju. Nije imao života, nije imao šta više tamo da tražim. Tako ga je primio i držio ga je veoma blisko sebe. Znači, tata mu je bio desna ruka, znači prve četničke novine, Glas kanadskih Srba, štamparije je bilo u našem podrumu. Tata je radio na tome sa Vojvodom. Ovaj... Vrlo revnosno. Onda moj stric je bio otac Božo Dragičević, on je bio sveštenik u Chicago, South Chicago, i brat mu, drugi mi stric, ovaj Đorđe, je bio lični sekretar Vojvode Momčili Đujića u San Marcosu u Kaliforniji. Da. I onda posle rata faktički nastavlja se to druženje vašeg oca i jeste, dakle, ovaj, Vojvoda je samo noćevao kod nas kad je došao svake godine za Dražin dan, to je bilo u Nijagari, a mi živimo 3 sata od Nijagare, ali znalo se on ima da ostane kod nas, tako da neki put je ostao ovaj par nedelja ili nekoliko dana i ovaj... Svaku noć sam i zatekla, tata i on su razgovarali satima i satima neprekidno uz rujnog, uz crnog vina. I ovaj, onda sećam se koliko sam puta trčila tamo do dnevne sobe da vidim ovaj šta rade sad. I onda na kraju dana oni su samo zaspali, dakle, Vojvoda ovde, tata tu, Vojvoda ovako sa njegovom glavom, a tata ovako, okrenuti jedno prema drugom. Dakle, svako veče tako interesantno. Dakle, razgovarali su dok nisu zaspali, dakle, i tako sa svima četnicima, dakle, oni su imali takvu sponu, dakle, kad su god zajedno, dakle, oni ne mogu da prekidaju razgovor, dakle, toliko su to blagi ljudi, pravi ljudi, verni ljudi, i verujte mi, ja ću sada da registrirujem misiju i pokret Sveta Smelost, i imat ću svoju studio, i ja vam kažem, imat ću ja jednu četničku emisiju da prosvetimo srpskom narodu ko su bili i ko su ostali četnici, jer je to najbolji sloj srpskog naroda, zaista. Dakle, nisam videla takvu revnost nikod koga kao kod četnika. Dakle, toliko su srdačni, toliko su verni, toliko su za Boga, za svetog pravoslavlja, za kralja, dakle, to sve srdačni su, nema tu šta. Dakle, nije to što su rekli ovi dezinformatori, komunista, ateista, dakle, da se to želate, Bože, sačuvaj, zakloni. Ne, to su najbolji sloj srpskog naroda. E, tako da ću ja da držim emisiju ovaj posvećeno četništvu i mi ćemo najzad da prosvetimo srpskom narodu ko su oni bili i ko još uvek jesu. Mm-hmm. Da li vam je Vojvoda Đujić bio kao otac? Da li je bio toliko blizak? On je bio, jeste, jako blag, mnogo me voleo,
ja se sećam da sam išla sa njim ovo u njegovom Cadillacu za Dražin dan u Nijegaru, kad smo pošli. I išla sam da ga posetim i u Chicagu i u Kaliforniji. Znači, on je mentor svima bio zaista. Kad je on držio govor, ja sam se divila još kao dete. Dakle, kad je god držio govor bilo gde, u Americi, u Kanadi, i on je dugo govorio, to ti nisi mogao da čuje da igla pada na pod. Svi su stojali, znate kako, gledali su u njega sa suzama u očima. Ako on govori sat vremena, dva sata, svi samo čutke slušaju, toliko su imali poštovanja u njega. On je mentor bio svima nama. E, koga se sećamo, da. A on je, ajde kažemo, i čovek koji je trebalo, kada je počeo rat, ljudi su ga pozivali da se vrati ovde, da pomogne narodu tamo u Krajini. Međutim, on nije došao. Da li mislite da je, inače Hrvatska ga je tražila, ali on nije došao. Da li ga je neko i odavde sprečio, možda Milošević ili neko? Vrlo mi je žao toga. Ja smatram da je on stvarno trebao da ostavi iza sebe naslednika, to ću mi da ispravimo još uvek, mogu vam reći. Ja tako smatram, možda nije mogao da nađe nekoga dostojnog. Vidite sami sa Šešeljem šta se desilo sa njim. Dakle, ja sam očekivala mnogo što od njega. Dok je bio u Hagu i branio je Srbstvo izvanredno, stvarno, ja sam plačeći to sve pratila, molila se za njega. Ja sam očekivala zaista kad je on izašao da će on velike stvari da uradi ovde u Srbiji. Dakle, tako da Vojvoda je posumnjao u njega i sa pravom. Ali mi smo sada, ja ću da vam kažem, mi smo sada osnovali Srpsku kraljevsku vojsku u otadžbini i mi ćemo da ujedinimo prave četnike, jer infiltrirani su neka udruženja tu. Mi ćemo to sve da očistimo i da imamo pravog nasljednika koji će biti izabran od Vojvodske savete, da to uradimo onako kako Bog zapoveda, jer to je vrlo važan pokret, pravi pokret. I ja očekujem da ćemo imati podršku od naše voljene Srpske pravoslavne crkve. I da to sve stavimo na pravo mesto. Kao što uvek kažem, nisam ovde kao tek turistkinja, nego treba da očistimo stvari i to prvenstveno treba da preobrazimo Srbiju duhovno i onda fizički to samo sledi. I mi smo u procesu. A da li možemo sada da pomenemo, dakle, otkud mlada žena, devojka faktički, da se zainteresuje, pored svega onog života koji ste imali, jeste vi rođeni u Kanadi? U Kanadi, da, u Windsoru. Znači, vi ste odande, otkud sad da se vi odlučite, ni manje više nego da se zamonašite, sa koliko godina ste da. Se zamonašili? Da, imala sam ja 21 godinu kad sam htela da stupim u monaštvu. Mi nismo ni imali kanadsku eparhiju tada, to je bilo istočnoamerička i kanadska. Tako da je vladika, to je bio Hristofor, bio je baziran u Chicagu. Ne u Chicagu, ne u Ohio. Znači, i ja sam htjela da stupim u manastiru, a tada su rešili onda, ok, treba nam kanadski vladika i da ona ide sa njegovim blagoslovom. Tako da sam ja morala da čekam mesecima. Tada sam ja punila 22 godine, ali Bog me pozvao, ja sam uvek bila u razgovoru sa Bogom, eto tako, i kao bebče, i kao dete, dakle, nisam znala da se to zove molitva, to je za mene bilo prosto razgovor s Bogom. Kad ste prvi put imali taj razgovor s Bogom? To sam bila beba u krevetiću, ja nisam imala da govorim i da hodam i to, imala sam stalnu viziju, stalno sam bila u razgovoru sa Bogom, stalno. Dakle, ja sam videla svoju misiju i to ispunjavam sada tek. Da, Bog priprema proroka 40 godina, kao Mojsije, nema tu šta. I ja sam htjela mnogo, mnogo ranije da stupam na scenu i da radim, a Bog je rekao, nisi spremna još uvijek, tako da mora da te provede kroz mnoga iskušenja i priprema i da dorasteš duhovno, da se ne pogordiš, da ostaneš smiren, da iskorenjuješ poroka, da
prisvajaš sve te vrline, da te isproba, da budeš spreman. Da. I kako onda, znači, vaši vršnjaci izlaze, putuju, druže se, idu na koleđ, bave se sportom i tako dalje, a vi hoćete u manastir. Da, mada sam se ja bavila i sportom, isto moje je plivanje, ja sam bila profesionalni plivač, dakle to je moje, i ja se sećam toga. I ovo ću da spomenem opet. Znači, ja sam bila spasilac na plaži tada, to je na Velika jezera u Kanadi, i instruktor za plivanje. I ja sam htjela da stupim u manastiru, kakav problem, Bože moj, treba da smo zdravi i duhovno i telesno, Bože moj mili. I ja sam imala ten tada, pošto sam bila na plaži, to je najjužnija tačka Kanade. I ja sam prinela molbu svome svešteniku i on mi je rekao, ja se čudim zašto čekam još uvek oče kada ću da idem, sve pitam, zovem ga, i on je čak rekao tada, otac Živorad, rekao je da imam ten, da oni to neće razumeti. Ja sam se čudila, mislim se, Bože moj, kako mogu da budu toliko primitivni? Slušaj, ovo, ja sam profesionalni spasilac, kako, nema tu nikakav gre. I još uvek do dana današnjeg, ne samo sestre, nego i čak narod hoće mene da osuđuje što ja volim da plivam. Ja ću da plivam dok sam živa, mogu vam reći. I preporučujem svima, jer imamo najbolji banja. Jel vi znate to? Da su došli Cezari iz Rima, da dođu ovdje u banju. Imamo čak i spomenike, statue, tamo u Merkuru, jel tako, u Vrnjačkoj banji, od prvog veka, sa tih vremena. Dakle, narod treba stvarno to da iskoriste, to srpski narod na prvom mestu. Imamo bazene, imamo banje i svi to da iskorištavaju i da ne budete toliko mnogo, kako se kaže, da vas obladava paranoja. Dakle, da. Plivanje je jako zdravo, eto tako. Jeste, jedna od najzdravijih, da kažemo, sportova. Da. Znači, vi tada odlazite u koji manastir? Gde ste išli? U Žiči, da. Ja... Dolazite u Srbiju. Jeste bili pre toga u Srbiji? Nikada? Ne. I to mi je bilo stvarno čudno. A jeste znali srpski jezik? Ja sam samo znala neke srpske reči, moji su iz Dalmacije, Dalmatinci, tako da malkice drugačije pričaju, jel tako? Tako da ja nisam mogla ni jednu frazu da iskažem bez grešaka. Dakle, sestre su me vrlo, kako se kaže? Ispravljale. Ispravljale, dakle, toliko pedantno, ma što sam god izrekla, grešila sam, ispravljala su me. I stvarno, puno im hvala za to. Znam da treba još uvek to da ispravim, znači Ačim Višić mi je rekao, pravopis da naučim, tako da sam kupila knjigu, tako da ću raditi na tome, možda ću uzeti neki profesor, eto tako da to ispravljam, jer nekima to puno smeta, mada ide to na bolje, koliko sam ja čula od ljudi. Pričate bolje srpski nego neki koji bi najviše pozicije ovdje, da. Da. Ali da vas pitam, kad dolazite u manastir, šta ste vi očekivali, a šta ste videli? Da, to je odlično, pronicljivo pitanje. Ja sam očekivala, naravno, da će sve sestre biti jako vrlinske, jako duhovne, sa puno mudrosti i jako molitvene, da ću moći da se ugledavam na njih, da ih podražavam, da učim mnogo što od njih. A nisam to baš vidjela. Znači, vi ste očekivali nešto... Mnogo više. Da. I pošto sam vidjela da tu stvarno obladavaju mnogo poroka, dakle, stvarno, ogovaranje, osuđivanje, znači, zavist, ljubomora, dakle, to stvarno do besvesti, to ne valje ništa, to stvarno, ne znam ni zašto su neki stupili u manastiru uopšte, dakle, to nije to. Onda sam ja prenela molbu vladici da ja dobijem blagoslov da učim teologiju i tu su me izigravali neki iguman je bio jako ljubomoran tu, što on nije dobio u svoje vreme, tako da on me opankao kod njega, pa su me malo izigravali tu, pa svake godine predam molbu, kaže, pokaži se u poslušanju, pa za godinu dana opet prinesi, tako da sam ja prenela samom patrijarhu Pavlu Blagopočevčemu i on mi je dao blagoslov, on je rekao, da.
Je li on znao kog ste vi porekla, ko vam je otac? Sve, ja sam se redovno videla sa njim u Žiči, ja sam se savjetovala sa njim, ispovedala njemu, on je došao na moje proslave Svetoga Sava, ja sam držila taj program, učila decu, stvarno, to je bilo predstava na veliko, na veliko. Tako da je došao 3 godine uzgredno za to i uvek sam se savjetovala sa njim, da, tako da je sve znao o meni što ja prolazim, da, u manastiru, da. Tamo su vas, kao što ste rekli na početku, davali su vam određene zadatke da čistite, da muzete krave da, i ostalo. Da. To je bio fizički rad. Da, jeste, pošto je bilo velika ljubomora, pošto mnogi su znali da sam ja tu, pa su došli da se savjetuju sa mnom, a ja sam najmlađa u manastiru, to je bilo kao neki fenomen tu, tako da su volele, eto, tako da me spuste. To je narcizam, dakle, to je stvarno grešno, to ne valja ništa. Ali, mogu vam reći da kada prolaziš kroz takvih iskušenja i stvarno se naučiš smirenju i poslušanju, znači i istrebljuješ gordosti, ovo su vrlo važne stvari, tako da sve to ima svoje, mada ne opravdavam tako ponašanje, ali ja sam razrađena do besvesti tu, nema tu šta, da. To je ta upornost na oca. Ja toliko ličim na njega, to je, da. Imam i ja velike prsti, da, on je, on je toliko odlučan. Ja sam uvek rekla, on je mogao da bude predsjednik. On je savjetovao čak i vladike. Došli su opet 3 vladike kod nas redovno. Vladika Sava, on je bio tada šumadijski, a bio je u Americi neko vreme, a pobegao je iz Amerike, pošto masoni su mu prišli, on nije hteo da postane mason, on je sačuvao svoju dušu i pobegao otuda i vratio se u svojoj Šumadiji. Jeste. Vladika Stefan Lastevica, koji me mnogo vole, uvek me stavio na svoje krila i rekao je da ću stvarno biti posvećena Bogu, dakle on je sve, on je znači imao dar prozorljivosti, bio je veliki muzikolog, isto tako on je završio ono, kako se zove to sada, osmoglasnik, dakle da, on je bio veliki vladike iz, treći je Firmilijan, on je bio zapadne Amerike, da. Došli su redovno kod nas u kući kao gosti i tata je uvek sedao sa njima i čak je njih savjetovao. Ja sam uvek sedela tamo u rocking chair, kako se zove, u dnevnoj sobi. Samo čekam da me zove vladika, pošto svaki put samo je mene zvao. Imam ja 3 sestre i brata. Ja sam se uvek čudila, zašto samo mene zove? Uvek me stavi na krila i sve me kao prorokovao, proričao je nada mnom. Dakle, moja majka je čak napisala neku pesmu, to je spomenula tu u toj pesmi to. Da se čovjek zaplače kad to pročita, to ću morati da podelim sa vama neki put, da. Naravno. Sada vas pitam, vi ste, dakle, sva iskušenja prošli. I vi postajete monahinja. Jeste. Od iskušenice postajete monahinja. Jeste, posle 3 godine, propisno. Da. Koje to godine bilo? 87. godine, na sami dan Duha Svetoga, jeste. Znači, posle 3 godine, tad ste imali koliko, 25 godina vi postajete već monahinja. Jeste. Dakle, jedna od najmlađih monahinja. Jeste. Da. Šta se dešava onda? Dakle, kako vas tada gledaju, dakle, ostali, s kojima ste od tada ravnopravni? Kako vas gledaju onda ostale monahinje? Koje su vas do juče možda terale da to radite i ostalo? Jako pronicljivo pitanje opet. Ja ću vam reći ovo. Znači, volila su mnogo da me isprobaju ovo ono, ali onda kad sam ja to sve videla da ovo ne valja, ovo nije po Bogu, ne, Bog ne podržava nikakve poroke, to ne može da bude ni kod patrijarha, ni kod vladike ni jednog, ni kod sveštenstva, ni kod monaša, to nema se opravdanje za to. I kada sam ja to, jer ja sam se udubila u svetim ocima, u filokali, dakle toliko mnogo, ja rekao, slušaj, ne, ovo nije ispravno. I ja sam zvala patrijaršiju, rekla sam hoću prijem kod patrijarka, dobila sam to 2. dan, dobila sam odmah blagoslov, oba ručke, on je rekao da je, da se setim ja tu reč koju on upotrebio,
Ne mogu sad da se setim, kad se setim reći ću vam ja. Ovaj, uglavnom, on je podigao ruke i odmah je to blagoslovio i potpisao. I onda sam ja okrenula stolovi, kako se kaže na engleskom, i onda sam ja propovedala svima. E, i duhovniku, e, on je voleo, znači neke ses, imao je neki klik ovaj sestara koji su vole mene da opankaju iza ljubomore i on je voleo njih da sluša jer su mnogo njemu ugađali, služivali i ovo ono. A koji vladika? Ne, to nije bilo vladika, to je bio duhovnik. Aha. Da, Dositej, Bog da mu dušu prosti, jeste. Tako da sam ja rekla vladici, e, i ja sam zamolila za drugog duhovnika, nema tu šta. Jer tu ne, i dobila sam. E, on se onda mnogo razboleo, ovaj, ali imala sam, dobila sam jednog svešnika, vrlo častan, vrlo divan, ovaj, jer ja sam pazila sve živo da ispovedam, dakle i sve sam osvetila, svaki predmet, ovaj, svaku knjigu koju sam ja kupila sa svojim novcem, dakle sve sam ja volila da osvećam, dakle toliko sam radila na sebe, na usavršavanju, dakle to je vrlo bitno, zato treba da, ako stupimo u manastiru, dakle to treba da nam bude glavni cilj, jel? Tako da sam ja onda i svojoj starici, ovaj, ja se sećam, ovaj, dala sam joj neku primodbu jednu, jer ja sam vidjela, shvatila sam, da ona mene isprobuje i daje vrlo teško posjećanje, ovo ono, ovaj, iza velike ljubomore. I ja sam rekla, joj, njoj jedan dan, zvala se Evgenija. I ja sam rekla, to je iz ljubomore! I ja sam to rekla, ispravila sam joj, i ona je odmah zaplakala, ja se sećam, zaplakala, ja sam je poljubila u glavu, ona se pokajala odmah. To nisam u životu vidjela nikod koga. I od tada, od tog, sa tog momenta, od tog momenta, mi smo postale najbolje prijateljice. Najbolje. Dakle, da. Ona je rekla tako nešto da je ona prošla tako. Kad je ona bila. I onda sam ja rekla, znači to je iz ljubomore to radi. I odmah se plakala i mi smo postale najbolje. Eto tako. A to je jedini put u mom životu da sam ja vidjela da neka ljubomorna osoba se pokaje i ispravlja se. Samo kod nje, mati Evgenije, moje starice, da, Bog je blagoslovio. I onda se dešava jedan skandal o kome su brujali svi mediji. To je moja ponos, ne moja sramota, kao što je jedan udbaš napisao, da. Da. Vi ste prilikom posete, to je bio, ispravite me ako sam pogrešio, episkop kanadski, da. Georgije. Grešnik, da. Da. On Georgije je došao, Grozni. Da. Gde je on došao? A u moju crkvu? Drznuo je da dođe u moju crkvu, da služi liturgiju na našu slavu. Uspenje Presvete Bogorodice, kao toliki grešnik, kad je zatvarao crkvu u Nijegari, nije dopustio ljude da se pričešuju, da se ispoveduju, da se krste, da se venčaju, ovaj, da se vrši opelo njima, nije dozvolio ni jednom svešniku da to vrši, te obrede. Ovaj, toliki je grešnik, stvarno, nema tu šta, Bože moj. I ja sam stupila odmah u pomoć našem narodu, našoj crkvi, ono je tako da sam ja odmah sprečila njemu da ulazi u moju crkvu. Ja Vi ste došli tamo, da. Da. I ja sam, kako je to Bog dao? Dakle, to, opet po proviđenju Božjemu, ja sam stigla u isto vreme kad je on stigao. A ja sam mlađa, trčila sam ja ovaj brže ovaj u stepenice i okrenula sam leđa ka vratima i ja sam mu rekla, ti si nedostojan da ulaziš. I on je pokušao da ulazi, ja sam ga lepo zgrabila i izbacila. E, tako je to bilo, kao prava četnica. E, da. I čak postoji snimak, vidi se to na snimku. To je koja crkva? Gde se nalazi? To je naša divna crkva Gračanica, gde sam bila najaktivnija. Jeste, imamo sad divnog sveštenika, ovaj, koji je bio bivši sekretar patrijarha, otac Vladimir Vranić. Ovaj, imamo divnu parohiju, jako aktivnu parohiju, ovaj divni srpski centar, to je u Vinzoru na samoj granici sa Amerikom, jeste, da. Da, i znači vi ste njega sprečili u stvari da dođe da. Tu, da uđe u crkvu. Da. Šta je on rekao vama? On, kao, ne može da veruje da jedna monahinja njemu to tako kaže, toliko je gord, uf, visoko uman, ovo ono. Tako da nije mogao tu šta da kaže, pošto sve što sam govorila istina je, ja ne lažem. Ko laže?
verujte mi, on je u kandžama Sotona. Dakle, verujte mi, to je alat džavolski. E, tako da ja kad govorim, samo istinu govorim. Nema tu šta. I pazim kao, i to smirano kažem, kao prorok, ni malo levo, ni malo desno. Ja treba da kažem tačno ono što jeste. Ovaj, i poznata sam po tome da samo gađam punim pogodom. Dakle, to vrlo mnogo pazim na to. E, tako da je on veliki grešnik, nije imao šta da kaže. Nije imao šta. A kako je narod reagovao? Vidiš, narod, mnogi nisu razumeli, oni su samo mislili, pošto nisu dovoljno duhovno upućeni, misli, oh, kako monakinje može to vladici ovo ono, tako da mnogi su se sablaznili, nisu znali, a mnogima je bilo jako drago, a nekima je zahtevalo godinama da dođu k sebi i onda su se toliko mnogo izvinili, čak i predsjednik naše crkvene školske opštine mi je se prvo izvinjavao i kaže, podržavam, što god treba da uradiš, uradite, izvini, I'm sorry, molim te oprosti, dakle, mnogi su tako rekli posle, da. Dobro, a šta je uradio bivši episkop Georgije Pastelić? On nije bivši, još uvek, e, on treba da bude bivši, trebali su da ga i da ga raščine i da ga ekskomuniciraju iz naše crkve. On je samo penzionisan. Da bome, umirovljen. Pre 6 godina, da. Posle 18 godina, ej, 18 godina posle toga, da. Dobro, znači... To je bilo 1997. Tako je, tako je. Jeste. Dobro, šta je on radio? Znači, rušio je mnogo brakova, dakle, toliko je nemoralna osoba. Ide na Kubi, pošto tamo može, Bože sačuvaj, zakloni maloletne devojka da iskorištava. Dakle, toliko je, on je lopov najveći, dakle, ukrao toliko mnogo novca. Dakle, njegov kum je kriminalac, Gojko Kuzmanović, dakle, ovaj... baš kriminalac, sarađivao sa njim mnogo i sa drugim kriminalcima, dakle, on je toliko ološ od čoveka, dakle, stvarno nesmen. Oni su ga isterali iz Engleske još dok je bio džakon. A onda nekoga izabere za vladiku i pošalje ga u Kanadu, kad nismo ni imali vladiku. Pa bolje bi nam bilo i da nismo ni imali, da nemamo vladiku, nego da imamo takvog. Tako da mnogo što šta, veliko zlo, samo pravio zlo svuda i narod, oni nisu htjeli da daju donacije više, mnogi su prestali da dođu u crkvu, dakle stvarno ološ, nema tu šta. I mrzi četnike, komunista, ateista, ako mene pitaš, dakle vrlo loš molitvenik, vrlo loš čovjek, nema tu vrline, dakle vanbračnu decu, dakle stvarno trebao sam da kažem nisam ja za to i da ide svojim prokletim putama i da ostavi ovaj blagoverni narod na miru. Bože, sačuvaj. Da li on, kako su neki mediji pisali, da li on hteo i sa vama da ima tako neki odnos? Slušajte, ja sam bila, dakle, i naš narod stvarno to nije shvatio uopšte. Ja sam bila u manastiru Žiči svo vreme. Nisam ja bila u Kanadi. Dakle, ali, to je bilo 87. godine i on je došao u Srbiju iz Kanade za sabor tog maja. I pre nego što je došao za Beograd, on je došao kod mog vladiku, blagopočišeg, vladiku Stefana Boca, koji me mnogo voleo. Ja sam bila ekonomka njegovom vladičanskom dvoru. I on je njemu rekao da posle sabora doći će po mene, da me vrati za Kanadu. A vladika Stefan... Ja sam bila, baš sam živjela u episkopiji, u episkopskom dvoru tu u Žiči, kao menedžerka tu, mi to zovemo ekonomka, i on je imao sastanak sa mnom i sa igumanijom Justinom, i on mi je to rekao, i njoj je rekao. I on je znao da je on toliko nečastan, toliko nemoralan. Znalo se to onda. I ako se to znalo, trebali su da ga raščine odmah. A to nisu uradili, dakle, to treba da se očisti. Ja sam uverena da Patrijarh Porfirije hoće to da očisti sada. Zato hirotoniše mnogo episkopa, ja sam uverena, mnogo mudar. Ja ga mnogo cijenim. I vladika mi je rekao to i on je bio jako
mudar tu, po svetskom je mudar, i on je rekao, brzo ti samo napiši molbu da se zamonašiš i onda neće moći da te uzima. Ja sam shvatila koliko je sad. Ja, prošlo je svakako 3 godine. I ja sam razmišljala, da, to moram da uradim. To sam uradila i onda kad se on vratio nije mogao da uzima, tako da nije mogao ništa sa mnom. Bože moj, znate šta? Ja bi ga ošamarila ko četnica, pa nema tu šta. Ja bi to snimala, nema tu šta. Tako da nije imao ništa sa mnom. Bože, sad će ovaj zakloni. Ovaj narod priča, lupeta to što ne zna. Kao obično, to je srpsko prokletstvo, to ne valja ništa. Ali jeste da je pokušao da me vrati za Kanadu, znači sa kojom namerom, eto tako Bog sveti zna, ali to ne bi mogao da me prilazi, Bože sačuvaj, ali nije ni došao do toga. To je bilo to. A posle toga vi odlučujete u stvari da napustite manastir, ali ne zato što se odričete pravoslavlja, nego zato što ste hteli da upišete teologiju. Znači, da, to nije pravi izraz, hvala što ste to ispravili. Ja sam 4 godine, to sve po kanonski, molila za blagoslov da stupim na teološkom fakultetu i dobila sam blagoslov od samog patrijarha Pavla. I onda naravno od vladike Stefana, tako da ja sam jedina monakinja u istoriji naše crkve koja je dobila blagoslov da izlazi iz manastira. Sa blagoslovom samog patrijarha. Da studiram teologiju, jeste. Da. Tako da ja ostanem to što jesam. A pošto sam to uradila, to je bilo na CNN, na ABC Action News danima i danima. Tako da su masonski episkopi neki napisali pismo u patrijaršiju. Tada je bilo administrator vladika Sava za patrijar, pošto je patrijar bio bolestan tada. I vršili su jak pritisak na njega da me sklanjaju. Tako da je on napisao pismo mom episkopu koji je bio Raško-Prizrenski Artemije, dok je još bio pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi. I on se ogrešio mene. On je napisao pismo ili da skidam mantiju ili da idem na Kosovo. Gde će izbiti rat sada, ja sam to znala, ja radim na srpsko nacionalno pitanje, ja sam informisana, bila sam tamo pre par meseci, tamo kod Moma Trajkovića svuda, držali smo pres konferencije, posećivala sam svuda, kod Papovića, dakle svuda, dakle ja znam situaciju, zašto bi ja išla tamo, nije to moj manastir, nije moj manastir, zaratovat će se. Tako da sam ja po poslušanju skinula mantiju, ali ja ostanem to što jesam, ne može niko ništa meni reći. To je između mene i Boga i svi, sram vas bilo da govorite bilo šta, jer to vaše mesto nije, to je opet, kažem, srpsko prokletstvo. Ja ostanem posvećena Bogu do kraja svojih dana. I crkvi našoj svetoj i srpskom pravoslavnom narodu. Da, i vas su čak i prozivali kao, evo, bela monahinja i tako dalje. Ja sam bela monahinja, nego šta? Apsolutno, da. A gde će grešnici da govore o meni, koji mene ne poznaju, koji nemaju taj odnos sa Bogom, koji nisu odlučili za manastira, koji nisu monasi ili monahinje, šta oni imaju da pričaju? Ništa, pojma nemaju. To je srpsko prokletstvo, vidite. Ne smemo da govorimo ništa što ne znamo, što nije naše. Bićemo ili osuđeni svojim rečima ili opravdani, a svi će oni biti osuđeni svojim rečima. Da bome. Da. Zar nisam ja ovde? Zar nisam ja posvećena Bogu i srpskom narodu i našoj crkvi? Ko iz inostranstva, iz dijaspore, radi to što ja radim? Dakle, to treba dobro da znaju. Ali kad su neki prokleti ili primitivni i govore to što ne znaju i vole da opankaju kao što sam doživjela u manastiru, to su vam rezultati. I to ima da se ispravi, da bome. I vi ste, da kažemo, otišli u Rusiju, bili ste u Rusiji. A jeste, ja sam htela da studiram tamo, na Duhovnoj akademiji. Ja nisam htela da se unazađujem, da idem u Americi, gde je sve moderno, posle, Bože moj, življenja 8 godina u 13. vekovnom manastiru, dakle, to je za mene unazađanje. Ja hoću da se usavršavam, ja hoću da se udubim još više u Sveti Otaca, u duhovnosti, dakle, ja sam, i to sledeći stepen je samo Rusija, nema tu šta. Da, tako da sam to organizovala sa blagopočivšem ocem Vasilijem Tanasijevićem, da, koji je bio jako mudar takođe. Ali tad ste imali i tragediju u porodici, tad je vaš... A jeste, tata, da mu dušu prosi, jeste. Vaš otac je bio bolestan i...
Da, imao je rak. Ja sam kao dete koliko puta stavila vodu u njegovo piće u flaši, skršila cigarete njegove, sakrila ih, bacila ih, pokušajući da ga spasim tu, ali ljudi kad imaju zavisnost, jel se tako kaže, jel? When they're addicted, ne možeš ti njima ništa dok oni sami ne reše. Dakle, ko ima zavisnost treba stvarno da ide na liječenje, dakle, rehabilitaciju, dakle, stvarno treba da rade na tome. A naš narod to ne radi i to ne valja ništa. Dakle, ko je pijanica, ostaće pijanica do kraja veka i sveta, nema tu šta. I neće spasti svoju dušu tako. Dakle, mora da radi na sebe. I zato Bog baca bolest na čoveka da ga urazumljuje, da se pokaje u posljednje vrijeme i da ga spasi. E, zato su mnoge monakinje i monasi bolesni, mogu vam reći. Apsolutno, skoro svi u manastiru su bolesni. Jer ne smiju da žive celog svog veka u porocima, Bože moj, u manastiru su. Ne. Tako da će se spasti kroz bolesti. A moj otac je stvarno imao otkrovenje tada kad je bio bolestan. On nije htio da uzima morfin, on je samo htio da trpi bolesti. Tek na kraju je morao, ali ni reč nije govorio, ni reč nije gunđao nikada. I Marica mi ovo rekla, moja sestra, jer ja nisam bila, ja sam bila u Rusiji onda. I onda pre nego što se on upokojio, on je imao neko otkrivenje i on je gledao u moju sliku na zidu i ona mi je pričala, on je rekao kao nešto kako je ona mudra, dakle, kroz njene reči sam to najzad čula posle svega toga i kroz majčine reči, isto tako u njenoj pesmi. Ali naši roditelji ne umeju stvarno da iskazuju svoje emocije i da stvarno razgovaraju sa svojom decom kako bi trebalo. Dakle, a to je smatram najvažnije. Ne toliko mnogo da zarađuju novac, mada je to bitno, ali najviše da stvarno imaju rapor sa decom i da govore od srca njima, da saznaju od njih šta se dešava sa njima, ne samo kako je škola, nego koje su njihove želje, prozbe, htenje. Dakle, to je vrlo važno da razgovaraju sa svojom decom i da rade na sebe također. Eto tako, ne smeju roditelji biti poročni prema deci, ne smeju biti poroke kroz crnorizaca uopšte. Dakle, mi treba da radimo na sebe na prvom mjestu. I kada mi to budemo uradili i usavršavali sebe, verujte mi da će biti sasvim nova vlast, nova energija i nova budućnost Srbiji. To je ono što ja često govorim kada mene nešto pitaju, a to nije tako često, uvek radite na sebi jer tu uvek ima posla. O, jeste, apsolutno, celog veka, jeste. Dakle, ja hoću da prizovem našem narodu da stvarno rade na tome ozbiljno, ako smatraju da su hrišćani pravoslavni, da iskorenjuju iz sebe poroke i da prisvajaju svete vrline, da čitaju sveto pismo i da žive po tome. I kada budemo to masovno uradili, bit će sasvim nova Srbija. Bog će blagosloviti, intervenisat će sveti anđeli i dobit ćemo novu vladu i novu Srbiju i bit će ono što treba da bude zaista, a ne ovo grešno, nikakvo Sodom i Gomora. Eto tako. Pomenuli ste masone. Kakav uticaj masoni imaju? Vi ste rekli da su oni pokušali da prodru našu crkvu. Pa jesu prodrali! Jesu. Kako? Pokušali, prodrali su odavno, ima decenije i decenije i to treba da se očisti. Da, to Bog ne dozvoljava, to je vrlo grešno. Ne, ne smemo da budemo članovi tajnih društava, jer glava svih tih tajnih društava jeste Soton.
I on drži njihovu dušu, nema tu šta. Oni bi trebali sami da daju ostavku, da kažu da su nedostojni. Ili da daju svome velikom majstoru masonskomu i da se odriču. I treba onda javno da ispovedaju narodu da su se ogrešili o njima i o crkvi. E? I da vide sa patrijarhom da li on blagosilje da oni još uvek ostanu na tronu ili ne. Dakle, to treba sve da se uradi, to, jer to vrlo loše utiče i na crkvu i na naroda i na našu sudbinu. Da, znači sva tajna društva u stvari poštuju đavola. Soton im je vrh, nema tu šta. Da. A taj Hristofor koji je bio naš episkop, istočnoamerički, kanadski, on je bio 32. stepena, nije mogao da prima 33. stepen, jer je ipak priznao Gospoda našega Isusa Hrista za spasitelja. E, i ako priznaješ Gospoda za spasitelja, ne možeš dalje. A ako odgovoriš bilo koga drugoga, kad te pitaju ko je Bog za tebe, onda možeš da ideš dalje. Ali on je bio visoko rangiran mason, da. I grešnik i lažov, da. Jesu li vama prišli nekada, probali da vas zavrbuju, da postanete deo masonerije? Bože, viši od masona. Dakle, svi hoće da me zavrbiju, mogu vam reći, ali ja pazim na svoju dušu iznad svega. Dakle, ako sam se ja posvetila Bogu u tim nežnim godinama, Bože moj, zašto bi ja sada pri kraju svog zemnog života, pošto sadašnje godine ja ću ispunit ću 60 godina. Dakle, ja imam još možda, veliko je pitanje, možda imam još 10 godina u sebi. Što samo 10? Ne, slušaj, ja dajem sve od sebe. Slušaj, ja sam bezkompromisna. Ja živim sa svetom smelošću, nema tu šta. Jednog dana ću nestati, jednog dana će me ubiti, nema tu šta. Ja dajem sve od sebe do kraja, ali to uopšte nije važno. Jer moje je carstvo na nebesima. Bog je rekao, Gospod naš Isus Hristos, da on nama priprema palatu. Tu će biti moja plata. Tako da nije bitno koliko smo mi dugo ovde, samo da završimo svoju misiju. I ja se molim Bogu samo da to sve ispunjavam do kraja i da usavršavam i da to bude Bogu ugodno. Ništa drugo mene ne interesuje. Da bome. Tako da, ako sam se posvetila u tim godinama, što bi se prodalo u ovim godinama? Ma to je ludilo ko priča tako. Da. Opet, srpsko prokletstvo. Ljudi pričaju to što ne znaju, a prave se da znaju. Pokušaju da govore sa autoritetom, a pojma nemaju šta govore. I odgovorit će oni za to. Ja ih držim odgovornim pred Bogom. To nije šala. Svojim reč, to je mač. To je mač soboštice. Dakle, bit će osuđeni ili opravdani, a mnogi će Srbi biti osuđeni samo zbog toga što vole da kleveću, da opankaju do besvesti. Isto da vas pitam, dakle, vi ste i politički, da kažemo, aktivni, vi ste i jedina Srpkinja koja je bila na inauguraciji Donalda Trumpa. Ja sam bila pozvana, a nisam stigla. Duboka država me uhapsila na samoj granici kad sam došla. Pokušali su da bacaju na mene krivična dela otkad sebe 3 decenije, a nije mi je uspelo, slava Gospodu Bogu. Zahvaljujući jednog svetog arhanđela, ali tako su pokušali isto tako sa Benjamin Netanyahuom, isto. Dakle, ako si prav i radiš na globalnom nivou, zaštićuješ naroda svoga i naroda u svetu, pokušat će svašta protiv tebe. A grešni, kako se kaže, ignorant, narod koji neznalice, onda veruju te laži i onda se pogoršava stvar i onda familija tvoja veruje to. Dakle, to u šta sve prolazimo mi. Ali pravednik koji radi na tom nivou proći će mnogo što šta. Ali ima Boga i ako se odupreš đavolu, morat će da pobegne. I od mene je pobegao. I ja vam kažem, od Netanyahu je pobegao također. To znam. I od Trumpa pobeže sad isto. Da. Da.
A šta se dešava sad sa Trumpom? Vratit će se. Vratit će se. Da. Planira li da se kandiduje ponovo? Ne mora, što? On je već predsjednik. Oni su ga glasali. Da bome, ovaj šarlatan ima da odlazi. E, i ta njegova veštica, Kamala. Da. Da li oni uopšte stvarno vladaju Amerikom? Ne, uopšte. Pa to je katastrofa, po pojma nemaju gde su, šta rade. Dakle, vidite, ovaj nema mozak u glavi, a ova veštica samo se smeje kao hijena. Dakle, uopšte ne. Nego Obama vlada iza njih. Obama? Aha, da bome. Da bome. Iz Area 51. Proklet bio i ostao, a nacema njemu jeste. A to ćemo sve da očistimo. Uskoro. Da. Čovek koji je dobio Nobelovu nagradu za mir pre nego što je postao predsednik, a ništa nije ni po mnogima ni uradio da bi dobio Nobelovu nagradu za mir. Duboka država radi svoje, eto tako. To je velika laž. Da. A on je dosta ratova poveo, Obama. Katastrofa. Posotonizovaran. Posotonizirovan je načisto. Da. Da. On je taj koji vlada u senci. E, a nacema njemu stiže njegov dan i njegovi su dani izbrojani. Vratit će se predsjednik Trump. Da. Šta narod kaže u Americi? Nisam bila u Americi duže vreme, ali ići ću. Ići ću ipak. Čekajte, oni vama ne daju da uđete u zemlju. Oni neće moći mene da zabranjuju. Oni samo su verbalno to rekli, oni ne mogu, ja ću njih da sudim i ja ću pobediti tu, nema tu šta, ima Boga. Dakle, kako je to rekao sveti vladika Nikolaj? Dobro, Srbi naši kažu, seljaci... istina je spora, ali dostižna. Kako je to rekao sveti vladika naš Nikolaj? Nije ništa kraće od laži i ništa trajnije od trijumfa istine. Tako nešto u tom smislu. To je to. Uvek Bog pušta njih da rade po svome, jer svi se pokazuju ko su i šta su. E, da bome. I tek onda, čum, Bog dovede istinu na stol. E, i onda se svi osramočuju. Koji su verovali u laži, koji su propovedali laži i koji su širili laž. Da. Tako da, sada će istina da izlazi na videlo. Mm? Vi ste u sukobu sa FBI-em, je li tako? Da. To je vrlo crna organizacija. Pričam za crnu granu FBI-a, da. A ima crne grane u svim tim službama. I to treba da se očisti i očistit će se. I čak i ovdje, očistit će se ovdje u BIA. To znam. Da, jako skoro. Da, i radujem se tome. Na veliko. To ćete vidjeti. Čak i sljedeće nedelje. Evo, držimo vas za reč. I ovo da vas pitam isto. Rekli ste za Bajdena da on ne vlada Amerikom. Zašto su njega stavili uopšte? On ima skoro, on će sada 80 godina. Da ne smeta Obamu, eto tako, da on može da radi šta hoće. Da, da. On mu je bio potpredsjednik. Mm-hmm. Počinjen njemu do dana današnjeg, da bome. A Kamala Harris, da li nju planiraju da ona bude umjesto Bajdena? Ona je bila predsjednik sat i 25 minuta 20. novembra. Eto da. Tako. Kad je Bajden bio kod da, lekara. Da. Ali neće niko nju. Dakle, ona je još manje popularna od njega. Dakle, katastrofa. Nema pojma ona šta radi. I ništa ne radi, kao on. Da. Da li američka vojska... ima, da kažemo, neku komunikaciju sa Bajdenom ili je ona skroz sad odvojena od Pa vidiš, Bush? Obama je skinuo dosta časnih generala, ali, kažem vam, to će se očistiti. Radi se na tome. Takve stvari nisu za javnost, ali dovoljno je reći da se radi na tome punom parom. I opet ću vam reći, sveti anđeli su sa nama i oni dejstuju. Oni dejstuju i na nebu i na zemlji. E, tako da ćete vidjeti veliku razliku, velike promjene
i jako dobre promene za dobrobit i našeg srpskog naroda i naroda sveopšteg u svetu. A mislite da ćemo pobediti duboku državu? Apsolutno, apsolutno, i pobeđujemo sad, jeste. Da, već sljedeća nedelja je nova era. A recite nam nešto o Kosovu i Metohiji. Dakle, bili ste tamo, hoćemo li vratiti tu našu zemlju? Apsolutno, apsolutno ćemo. Ja bih volio da komentarišem na to kada idem sad na Kosovu i u Makedoniju ću ići. Jer nisam bila dosta dugo vremena, pa ne bi bilo fair ili ispravno da govorim sada, moram da budem na terenu, da tačno sve izjavljujem onako kako je. Da. Evo i da vas pitam isto kako je sada u Kanadi, ima dosta naših gledalaca koje pozdravljamo ovom prilikom, koji žive u Kanadi. I... E, bravo, da. Naši kanadski Srbi, pomaže Bog! Ja i sve znam, oni mene sve znaju, jeste, jeste. Da imamo divni Srba, jako aktivni Srba, mnogo divni parohija i u Toronto, i Mississauga, Oakville, Kitchener, London, Windsor, Vancouver, Calgary, dakle stvarno. Edmonton. Da, naš narod je mnogo aktivan, imamo divni srpski centara, dakle naš narod samo voli da se okuplja u centru, dakle ne druže se mnogo sa drugim Kanađanima, nego među sobom mnogo, zato smo vrlo jaki i, i bliski. I ja ću da ih prizovem da pomognu preobraženju naše Srbije uskoro čim registrirujem pokret Sveta smelost. E, i to će biti sada jako skoro. Našao sam divan stan preko puta hrama, tamo ću da osnujem studio, tamo ćemo imati redakciju. I tamo ćemo da radimo punom parom, onako kako Bog zapoveda, sa svetom smelošću, samo tako. E. I to znači živeti sa punom verom, bezkompromisno. E. Jer vera bez dela je mrtva. Znači, ako imamo veru, treba da radimo hrabro, a ne da se bojimo. Ne, Bog nam nije dao duha straha. Ne, nego sve treba da se radi sa svetom smelošću i da znamo unapred da će sveti anđeli da izdejstvuju to i da ćemo pobediti. I tako biva, verujte mi, da. Kako inače sa Trudeauom u Kanadi? Katastrofa, iluminac, užas. On radi protiv mene, dakle, katastrofa. Da, ništa ne valja, ništa. Gej, iluminac, prodaje Kanadu. Hoće da se svi vakcinišu, katastrofa sa njim. Njegov otac je bio popularan, gdje se jako, zato je on dobio. Inače, on pojma nema šta radi, dakle, sve onako kako mu se kaže, isto kao Boris Johnson u Ujedinjenoj Kraljevini, je li tako, isto. On je sa Bidenom svaki dan na telefon, sve rade zajednički, dakle, on je prodao svoju dušu, toliko sam se razočarala u njega. A u početku on je hteo, on je krenuo pravim putem, dakle ja sam ga savjetovala, on je hteo da da ostavku u samom startu, ja sam ga motivisala da ostane, da se bori za svoje pravo, on je hteo onda da se overi sa Carrie-om, on je hteo da ima veliko venčanje, treba da me poziva, onda on je sve hteo pravilno da uradi, a onda je prodao svoju dušu, čum! I skroz otišao na drugu stranu. Ne možeš da ga prepoznaješ. Samo laže narodu. Ne. Katastrofa. Treba Privy Council, Her Majesty's, znači od kraljice, da mu daju ostavku. Apsolutno. Da. Samo tako da spasu UK. Da. E sad i ovo da vas pitam isto, kako je bilo, eto to nismo samo još rekli, za Rusiju, nam recite kako ste se osjećali u Rusiji? Rusija, sveta Rusija. Svjetaj Rus, spasajat mir, Rusija je nešto posebno, zaista, pravi Putin je nešto poseban. Kako mislite, pravi Putin? Ja, pričamo pravom, da. Postoji lažni Putin. Jeste. Tako da, kada budem tamo kod njega... onda ću da pozdravim sve Srbe sa lice mesta i to će biti jako dobar svetli dan za Srbiju i to će se desiti uskoro. Da.
samo ovo mi je zaparalo uši, dakle pravi Putin, kako da znamo koji je pravi? Koji kad ne? Vidite mene sa njim, onda ćete znati da je to pravi. A koji je ovaj koji se sastao s Bidenom? Ne, nije to pravi. Gde bi ovaj sastao se sa tim šarlatanom? Nije ni predsjednik, nisu ga glasali. Duboka država ga stavio tu. Kao ovo. Bez veze. Da, farsa. Evo i da pomenemo ovo, dakle vi niste samo sve ovo što smo nabrojali, još mnogo više, ali između ostalog ste i napravili jedan interesantan film za koji ste dobili ovu nagradu. Pa evo, možete da pokažete. Okay. Da. To je bilo sinoć, to je prvi Oscar Srbije. Ja sam bila sada u Jordanu, juče sam došla, snimila sam film Otkrivanje biblijskog Jordana. Biće film debut u Jerusalimu prvo, onda ćemo u Jordanu sa arapskim subtitulima i onda ćemo ovde u Srbiju sa srpskim subtitulima da držimo premijer. Da. I to je jako, jako interesantno, jer pravo da vam kažem, ja sam namaravala da idem za Izrael, preko Jordana. E, pošto nije bilo direktan let više iz Beograda za Tel Aviv i to je bilo zatvoreno, a trebalo sam tamo, preko buffer zone, a trebalo da se otvori 1. augusta. Nisu, onda 6. augusta, nisu, 1. septembra, 6. septembra, o Bože, ovaj iluminat Naftali Bennett, ovaj, nije to otvorio uopšte, tako da sam ostala u Jordanu, šta ću ja da uradim, idem ja da posvećam sva sveta mesta, i toliko sam ušla u to, kao da sam ušla u Starom Zavetu, i toliko sam tu otkrila, dakle, to je nešto neverovatno, i to prikazujem u svom filmu, dakle, najveća biblijska sokrovišta jesu u Jordanu, zato to zovem biblijski Jordan, a to ćete svi videti uskoro. Biće nam drago i biće nam drago da se ponovo vidimo. Jeste, pa obavezno, nadam se da će to biti redovno. Balkan Info je odličan kanal, apsolutno. Ovaj, sviđa mi se kada ljudi žele da saznaju istinu, zato dolazu kod vas, da vas gledaju i slušaju. Tako da neka vas Gospod Bog sve blagosilja i pazimo samo istinu uvek da govorimo. Ako ne znamo istinu, da ne pisnemo, da ne govorimo ništa. Pazimo na to ko zenica oko svoga, inače navući ćemo na sebe srpsko prokletstvo. To je najvažnija poruka moja za srpski narod. Hvala vam mnogo što ste bili naša gošća. Hvala, hvala vama, živeli, Bog vas sve blagoslovio. Eto, poštovani gledalci, gledali ste Nauku i misterije Balkan, produkcije Balkan Info, hvala vam na pažnji i prijatelji. Živeli!